U poslednjih godinu dana malo drugačije živimo, drugačije izlazimo, drugačije se družimo, drugačiji je život, čini mi se, kompletno i za đake, i za građane, i za sve one koji su ne samo ovde u Srbiji, u Sremskom Mitrovicu, nego svuda pogođeni pandemijom. A kako je bilo ranije? Ovo su stare mitrovačke priče koje smo čuli od nekih naših malo starijih građana. U pitanju je prva pizzerija u gradu. Kažu da je prva pizzerija u gradu bila ovde, baš ovde. Zvala se, isto kao što se izvala do kraja rada, Horoskop, i to je bilo negde 84. 5. Kako kažu, ovde je omladina izlazila i znate šta, ostajali su do 8-9 uveče, bilo im je sasvim dovoljno da se dobro provedu. Kažu da je ovde stalno bilo mnogo ljudi kada se tek otvorila, da su dolazili neki viđeniji gradski ljudi, tako kažu neki Mitrovčani, a između ostalog dolazili su i motoristi. A kad kažem motoristi, mislim na one koji su tada vozili, na primjer, automatike, apence i tako dalje. Znači one neke manje motore koje sad možda čak i ređe viđamo. Jedna priča koju sam čula takođe od jednog Mitrovčana jeste da su imali neki koncert, prikupili novac sa koncerta, nije to bilo puno novca i sve pare potrošili na pice ovde u ovoj pizzeriji. Pizzerija je radila do nekih 90. godina i isto tako smo čuli da su ovde bili Kerberi koji su pravili koncert u našoj hali Pinki, otići ćemo i tamo, da je tu bio i Dragan Nikolić koji je bio u pozorištu Dobrica Milutilović, imao je neku svoju predstavu tada, to je bilo tada između 80. i 90. godina. Neki čak kažu da je ovde bila i Lepa Brena. Eto, ovde se izlazilo, to je, kažu, trajalo godinu, dve, kada je ovde bilo ovako baš puno, i onda je omladina prešla na drugo mesto. Gde su posle izlazili, idemo da vidimo. Mi se sada nalazimo na parkingu. Trenutno je ovo parking ispred naše gradske pijace. A nekada su ovde omladinci izlazili. Znači, posle pizzerije Horoskop, oni su došli i zauzeli sebi mesto ovde. Na ovoj česmi, ovde su omladinci, uglavnom su to bili srednjoškolci, izlazili i družili se. Takođe nekoliko godina je ovde trajalo druženje. Znači, omladina je pravila te varijante. Jedno mesto, drugo mesto i svi su oni odlazili kući do 9, najkasnije 10. Naravno da tih 80. godina nisu baš svi izlazili u Horoskop ili odlazili na česmu tamo gde smo bili malo pre u centru grada. Bilo je tu šetnji na Majmuncu, ekipa se okupljala i šetala centrom grada koji se tada zvao popularno Majmunac, a nakon toga su odlazili u diskoteke koje su tada počinjale da rade. Ali ono što ja želim da napomenem kada je u pitanju Sremska Mitrovica jeste ono što je bilo nekako, čini mi se, kada pitamo Mitrovčane gde im je bilo najlepše da izlaze tih nekih godina do 90-ih, to je bila hala Pinki. U hali Pinki 87. godine su počele ozbiljne svirke. Bili su tu mnogi poznati, čuli ste da su i Kerberi svirali ovde u hali, mnogi poznate grupe, mnogi poznati pevači, lokalci, i odavde su počele prve ljubavi, prva zabavljanja 87. godine ovde u Sremskoj Mitrovici. Ovu priču o Horoskopu smo počeli iz jednog razloga, zato što se ta kuća gde je nekada otvorena prva pizzerija, a nakon toga je tu bio i kafić, čini mi se više od 20 godina, ta kuća se trenutno prodaje. A priču ćemo završiti ovde, zato što je ovo ipak nekako bio najvažniji deo Sremske Mitrovice kada je omladina u pitanju i ovde se izlazilo. Koliko je dugo Majmunac bio popularan, tačno ne znamo, ali sigurno je da je to bilo bar 30 godina. Sećaju se oni koji su izlazili 70-ih, 75. godine, pa i 80-ih, da je ovde kod Supa, kod Cveća bilo okupljanje mladih, ovde se šetalo, izlazilo i nekada i odlazilo u neke tadašnje kafiće. Tu je nekada, dok se šetalo po Majmuncu, zanimljivo bilo da su ljudi izlazili u Fortunu koja i dan danas radi i koja dan danas postoji ovde u samom centru grada. Sad, kako je nastalo ime Majmunac, ne zna se. Svaka generacija ima neku svoju priču,
a jedna od priča koje smo mi čuli jeste da je jedan gimnazijski profesor prolazio vuda i rekao, gledajte ove majmune kako tu sede i ne radi ništa, a kad dođu u školu onda su pravi mamlazi i ne znaju ništa. Izvinite ako sam sad bila bezobrazna, ali to je jedna od priča koje smo mi čuli, koja je vezana za majmunac. Ako vi imate neke vaše priče, pošaljite nam, mi ćemo pisati ili pričati i o vašim pričama. Majmunac je bilo sedenje ispred supa, cveće i klupe, momci i devojke, nekadašnja mladost, generacije koje su ovde provele vreme družeći se i uživajući.